Zeko, ovo je bila eksplozija radosti, ja bih rekao. Pa zaslužili smo posle dugog vremena i sreća da se krene na našoj strani. Ja mislim da ste vi tokom ovog prvenstva zaslužili da osvojite još neke bodove, ali pa, ponekada nije htjelo. Nije bila sreća na našoj strani. Nadamo se da ćemo sad uhvatiti dobro niz i da nastavimo ovim tempom. Branio si nekoliko veoma teških lopti, što je doprinelo da na kraju bude ovako kako je bilo. Pa uvijek svako treba da na utakmici ima svoj maksimum i na kraju nadamo se da trebamo da se radujemo. Upravo to, ja mislim da ste vi danas pružili maksimum i više želili pobedu od protivnika koji vas je možda malo i pocenio, ali je Pirotski Radnički danas bio bolji. Pa možda i protivnik došao, imamo nula bodova, smo imali prve utakmice, došli su kao ne znam, mislili su da nećemo ništa da napravimo. I tu se prevarili. Opustili su se, a mi smo ušli sa željom, duplo više smo imali želje za pobedom i na kraju je došlo do rezultata. Ali su zapeli, jer igrali su čvrsto. Pa videli su da ne mogu lagano da nas dobiju. Ali eto, bolji smo bili, više smo se trudili, 120% sebe smo dali. Potpuno zaslužena pobjeda, hteli ste i pobedili. Zeko, čestit. Hvala. Bravo. Hvala. Evo, oni su kažnjeni, vidim, tamo sede još. Samo naprijed.